I sad snimaj tatu. Pomaže Bog. Malo samo prstić, tako. Tako nisko drži, tako. Pomaže Bog. Evo kako izgleda jedan naš postni doručak kad je post na ulju. Znači imamo mariniranu boraniju, znači boraniju u sircetu. Imamo ajvar, naš domaći. Imamo sremuš. Sremuš namaz, to je sremuš, ulje i sol. I imamo proju. Snimi proju. Imamo proju. I može da se uzme ovako. Ovako uzmemo malo ajvara. Da se vidi ajvar. Da se vidi ova projica. Sada to. Da vidiš projicu na ekranu. Uzmemo projicu, uzmemo malo ajvara. Uzmemo malo sremuša. Da poklopiš kameru da se vidi. Tako. Znači uzmemo malo projice, malo ajvara, malo sremuša. Hoćemo vat. Evo sad ću reći. Ajde. Ja tato ti ideš. Snimi sad tako. Gledaj, vidiš tato kako je. Vidim. Tako. Da vidiš tato? Vidim. Dobro. Znači, uzmemo projicu, ajvara, malo sremuša i gricnemo. Tata posle sada Gledaj. I malo boranije. Da osvežimo usta.